staviti. Evo ga. Ovaj koncept omogućava umjetnicima da ne ulažući velika sredstva, pa nekad čak i neku tehnologiju, mogu ravnopravno sudjelovati na jednoj svjetskoj izložbi bez obzira iz koje zemlje potiču. Ovo sam kupio da bi izložio. Nema darije. Velika svjetska imena kao što su Picasso, Miro, Dalí i tako dalje, svi su napravili nešto i keramike. Zašto? Da ostane trajan trag iza njih. Njima nije bila dovoljna slava i novac. Žele trajati milenijima i zato su se izdržavali keramikom. Ovo je naročito zanimljivo recimo za škole, za mladi naraštaj koji su najavili dolazak na ovu zgradu. Dans un bâtiment traditionnel, il y a un rythme à l'ancien avec une structure à la japonaise, illumination magique et diversifiée par proportion, donc rythmé très bien. Voilà. Ja ma ütleks, et kogu see näitus on väga kena ja siit ma võtan kaasa väga palju muljeid endaga ja siin samal näitusel mul on au ka, et mu oma töö on siin. Sono molto molto contenta perché è una cosa, non aspettavo, questo è un vero spettacolo.